Još jedna sjajna predstava pred Piroćancima. U sklopu mini turneje u Pirotskom okrugu ansambl pozorišta Bora Stanković iz Vranja odigrao je predstavu Ministar Karađenu po tekstu Branislava Nušića u adaptaciji Saše Jelenkovića i režiji Vladimira Lazića. Predstava koja se bavi ozbiljnim i važnim pitanjima koje je davno i Nušić postavljao, a aktuelna su i u današnje vreme, kažu akteri ovog komada. Ovo je savremena adaptacija koju radio sam reditelj Vladimir Lazić, tako da je ovo predstava koja je rađena po osnovima gospođe ministarke i predstava se ne zove gospođe ministarka, nego li i ministarka, ali pošto je Nušić uvek aktuelan, pošto ta njegova aktuelnost dokazuje koliko se mi kao društvo ne menjamo, koliko ne prihvatamo te neke kritike koje on nama u svojim komadima dobronamerno ostavio, samim tim smatram da će Nušić uvek biti aktuelan. Petričević ističe da je zadovoljstvo ponovo doći u Pirot jer ima dobro pozorište i sjajnu publiku. Ova predstava je po meni, kako ja volim da je opišem, jedna dobronamerna kritika naših društveno-političkih dešavanja u kojima živimo. Umetničko delo, kada na jedan fin način servira neke naše greške i neke naše anomalije, zapravo odradi svoju svrhu i mislim da naša predstava ovo i radi. To dokazuje publika kod nas u Vranju. Imali smo prilike da igramo i na severu Srbije i evo ovde na jugu i vidim da su reakcije uvek iste. Da je to taj neki gorak osmeh što dokazuje da dolazi do publike, da mi dopiremo do publike i mislim da je to i naša misija. Predstava ministarka u zvaničnoj je selekciji ovogodišnjeg Balkan Teatar Festa koji se sredinom novembra održava u Dimitrovgradu.